Dobrodošli u novu epizodu. Danas ću da vam pokažem u kom klipu sam se najviše smejao, ljudi. Za sada ovo je Muđin klip i sad ćete poslušati, ljudi, gde mi je bilo najjače smejanje. Dakle, ljudi, jače se nikad nisam smejao. Sad ćete poslušati. Čekaj, izvinite, nije dobro. Da čujete bolje. Izabro tata. Brže ulazi. Suse mi počne. Ajde. Evo, ljudi, ja se trenutno smejem. Dok sam sada Stvarno. frišak. Suse mi počne. Majke mi Ajde igramo. Bože. Izvinite, evo ja se smejem. Ajde bre, šta je ovo ludano? Ajde. Let's go! Eto, ljudi, to je to. Ćao.